Zasmuta, reci, ok, brate, sedamo, raspravimo i kraj priče. A ja uvijek tako radim, sa ljudima koji... E, a čoveku dajem prazno čašu treći put, pa ne, pa i živi. Samo jednu strofu. Samo jednu strofu. Evo, živi Munjur koga. Ajmo. Evo, živim u New Yorku gradu. Živim, radim, a i samo radim. Kuća, posao, posao, kuća, kuća, posao, posao, kuća. Eto šta znam, ništa ne znam, a džeta znam. Kuća, posao, posao, kuća, kuća, posao, posao, kuća, eto šta znam. Morate da jedete. E, ja ne mogu. Ja uvek da pijem, jedem, pijen sam, ali nikad ono, da ne znam šta radim, nego cirke, ali znam šta radim. A kad bi pio, ne jedem, onda sam, mislim, ja sad malo upličem, ali sam ok. Ako ja sad udarim, ti si kriv. Ja ukrenu na bamos. Ja kriv? Ja vam nisam dao alkohol. Kako nadulele si ti kriv? Ja sam uvek kriv. Thank you.
Ja znam da raspoložim ljede. Malo bešno, ja sam da napijem. Ajde, bre. Ja volim da cirkam, ali vidi ovo. Jer ne, ja nisam popila, ali dobro. Biće prilika. Ne piješ. Ne možeš da mi da dođem. Pazim, ja to cirkam i ovak pazim da jedem i to da mi tu da radim. Mislim, uprećem jezikom, ali i ono, uzmem. Ali da. Kao neka šunka.